Evo mene sada na sceni sa mojom drugaricom Vanjom Teomirović. Nas dve ćemo sada da pričamo koje je ono kulturno-umetničko društvo i šta će oni nama igrati. Načula sam i da imaju koncert. Sam li sve u pravu? Dobro jutro, Vanja. Dobro jutro. Koliko imaš godina? 8. 8 godina. I već igraš folklora. Koliko tvoje drugarice imaju godina? Moje drugarice imaju... Isto kod ti, jel da? Tako nešto. Tako, otprilike od 8 do 10 godina, jel da? I vi ste sad došli da nam igrate. Iz kog ste vi kulturno-umetničkog društva? Kod Srbija 011. Da, i vi ste odakle? Iz okoline Beograda, ja sam iz Grocke. I kad imate probe? Grocka ima utorkom i petkom od 19 do 20 časa. Dobro, i tad možemo pozovemo sve drugare da vam se pridruže, jel da? Dobro, a načula sam nešto da će biti neki koncert 27. i da igraš, jel da? Dobro, da. Da, gde će biti, jel znaš? U osnovnoj školi Ilija Garašanin u Grockoj. Dobro, i kad će da počne, jel to još nije sigurno ili se zna? Pa nije još sigurno. U večernjim satima, pretpostavljam, jel da? Dobro, a sada ćete nešto da nam igrate, jel tako? Da. Šta nam igrate? Dunje Ranke i Sedicira. Jao, divno, jedva čekam sad. A samo da vidimo za sekund gde je ovaj čika. Znaš ko je ovaj, onaj Sarapa? Znaš ko je to? Znaš, on je tamo čika, on je sad s muzikom. Mašemo Sarapi, pa ćemo onda da igramo. Evo, mašu svi. Sarapice, gde si ti? Evo nas, poštovani gledalci, mi smo tu, Alibi je tu, imamo Alibi ove nedelje, kao što ste navikli, jel tako? Dečica dugo čekaju, Alibi dugo čeka. Vi strpljivo čekate da vidite Dečicu i folkloraše male, a i naš Alibi. Možemo samo 15 sekundi nešto da probudimo gledalce. Ajmo, samo da najavimo, nešto. Traži novu ljubav, novo nebo, jer niko neće znati šta je s nama bilo. Zašto ti srce pati, a ja ću da pijem, ja ću da živim kao pas bez nje, ne da mi Bog drugačije. Odmah posle malih folkloraša. Krećemo sa Dečicom i odmah cela pesma posle toga. I onda tebi. Bravo, bravo. Bravo, sjajni ste. Sjajno. Bravo. Mi smo sad kod Alibija, ali kako su nam pristikli hladni dani, klizanje je zaista postalo glavna sekund. Daj deci da jedu, daj bre deca da jedu, bre kako će biti vreme. Znači, evo ga slušaš. Isključite Sarap i Bubicu. Kako će biti vreme? Vreme je danas hladno. Nemojte, dragi gledalci, izlazite iz domova. Uživajte uz
televiziju Pink i sada je dosta hladno. U toku dana do 5 stepeni, dakle, idealni uslovi za uživanje u domu uz naš program, naravno. Dobro, a šta si nam ti sada ovo napravio? Ova strana je posna, ova nije. Znači, stavili smo unutra krčkavalj, dimljeno meso i pečenu papriku. Slatko, naravno. Sve to lepo uvijamo u belo meso i onda urolujemo slaninom. Ja sam napravio neki preliv od kajmaka i pečenih paprika i paradajza. Mrsni deo. Ne jedem ni taj mrsni deo, a ni posni, tako da ja bih neke mrsne ćevape, na primjer. Mogu i posni ćevape, ali... Ima Ne, posni djeca ćevap. da mogu dok ne stignu ćevapi, ti ćeš i u vršcu postiš, jel da? Da, dobro, tebi ćemo onda ostaviti ovaj deo za vršcu. Ovo je zeleno, naravno. Ovo je zeleno, naravno. Ima i ko posti na vodi paradajz bez onih grilova. Ja ću da sad samo maslinu, pošto moram da igram da se ne uvučem. Naravno, uživajte i uz naše informativne, zabavne emisije kad su dnevnici u... Dnevnici su u 1 i u 18.30, www.pink.rs, u 14 premijera, U 16 Leja Kiš, u 21.50 Specijal Crna kronika. Tako je, sve znamo. 5. Evo mi posle toga idemo u kafanu. Naravno. Ona je sebi uzela, kafana je moja istina, ženo jedina.